Drvo mudrosti pozvalo je Frana Pujas u rajski vrt. Šta ima Fran? Pitalo je drvo. Hteo sam zadatak neki. Posle dana zaljubljenih će biti godinu dana kako se Paula i ja znamo, pa sam mislio da dobijemo rajsko ostrvo ili neku večeru, otkrio je Fran. Mogu bi da mi odaš tri tajne iz kuće, reklo je drvo. Nisam najbolji sa tajnama, ali mogu bih nešto da saznam, potrudit ću se, dodao je Pujas. Ali neka budu jako dobre tajne, pozvaću te ja, poručilo je drvo.